jeste, zadovoljstvo mi je da sam produžio ugovor, jedno obostrano poverenje, zadovoljstvo u svemu što radimo zajedno, u svemu smo zajedno bili od početka i tako nastavljamo. Ne želimo ni jedan zarez da bude, da ne bi se pojavile i uopšte priče, da li se i oko igrača, isto to želimo da rešimo, da li se produžava, da li neko ostaje, da li neko ne ostaje. Želimo da svi imaju mirne glave, kao mi, navijači, svi ljudi u klubu i okolo, da jednostavno idemo istim putem. To će isto raditi i igrači, mislim da je važno za jedan mir za sve nas da idemo u tom pravcu. Kako vam izgleda Sparta? Pa jesam, gledao sam, da. Sparta je jedna organizovana ekipa koja ima svoj sistem, sigurno su dosta čvrsti, sad su imali neka pojačanja, pratit ćemo ih u pripremnom periodu, gledao sam ih na koji način igraju. Mislim da je to jedan adekvatan protivnik za nas, kao što smo i mi adekvatni protivnik za njih, tako da mislim da su šanse 50-50. Dobro smo ih analizirali kako su igrali protiv određenih sistema. Vidjet ćemo još pripremni period da li će nešto promeniti, kako će igrati i onda ćemo odnosno na to. Sve te stvarno rada sad, koliko vas remete? Pa evo, normalno ćemo raditi, da, imamo teretanu sada, normalno uvodni klasičan deo, pa onda idemo u ovaj, kako se zove, na veštačku travu, imamo trening, tako da ćemo raditi ovde dva put dnevno uglavnom, ono, svaki dan, možda neki dan popodne slobodno i čekamo da vidimo u kom će pravcu ići, da li će to biti Turska, da li će to biti Španija, u zavisnosti od COVID situacije i svega, uradit ćemo ono što je najbolje u ovom trenutku za nas. Koliko vas remetite sve to sad, sve iznova, mora se traži protivnici? Pa, dobro, remeti, ali ovo je ovako vreme, COVID je vreme, tako da ništa, naviknuti ste već adaptirani na sve to, tako da nemamo nikakav problem. Šta god da se desi. Kako je situacija sa Natkom i Markicom? Su oni maksimalno spremni da uđu u trenirani proces ili ćete počeli su da treniraju? Da, jeste. Natko će ući maksimalno, Markic treba još neki period da krene, tako da to je to. Ricardo kasni dva dana uz moje dopuštenje, tako da to je dogovor, tako će doći za dva dana, eto jedini on je opravdano ostao. Da, eto. Jović nije, prehlađeni su, Jović, Miljković, da ne propustim nekog, Glutovac, tako je. I Obradović, tako je. Oni su prehlađeni, da li sad imaju ili nemaju COVID, vidjet ćemo, ali ne osjećaju se dobro. Popović je bio prehlađen, 39 temperaturu, ali je vratio se normalno, tako da Holender takođe. Tako su to neke normalne stvari, ništa alarmantne, ali eto, to je to. Da li može da dođe do datumskog pomeranja puta na pripreme? Pa može u jedan dan samo, tako da ne nešto mnogo. Možda se desi 22. je opticiju, znači mjesto 23. ali tu dan, dva, neće nekih velikih pomeranja biti. Kad očekujete to pojačanje na poziciji zadnjeg veznog? Pa eto, znaćemo u naredna tri dana. Otprilike imamo tu neke određene opcije. Vidjet ćemo danas za jednu opciju, da li će to biti. Ako ne bude, okrenut ćemo se, imamo 3-4 opcije u ovom trenutku i nešto ćemo u narednih 3-4 dana sigurno, 5, ajde da me sad ne... Prva opcija je Srbin. Pa da, prva opcija je Srbin, tako da, to je... Nema tu, mislim, sticam okolnosti, ne zato što je, ako je možda bolji stranac, bit će stranac, ali u ovom trenutku nam je prva opcija. Večiti rival je doveo jednog od najboljih strelaca Evrope, jeste ga malo ovako koledali? Jesam, gledao sam ga dosta, čak ne sad nisam, gledao sam ga tokom sezone. Na nekim utakmicama je sigurno jedan odličan igrač, tako da to je dobro, pojačavaju se, prirodno je sve to normalno, tako da ja sam rekao, mi ćemo se pojačati ako se desi neki dobar igrač na tržištu, da se pojavi, koji nam u ovom trenutku odgovara, uvek je dobro došao, ali da tražimo, nećemo, kao što je predsednik rekao, vraćaju nam se igrači iz povrede, popunjeni smo na svim pozicijama, uvek možete bolje, uvek možete bolji igrača da imate i sve bolje, ali, kažem, trenutno smo popunjeni na svim pozicijama, osim na poziciji zadnjeg veznog, kao što sam rekao, stojimo pri tome i nećemo da zatvaramo neke igrače koje imamo, ali uvek dobar igrač kad vam se pojavi, ako vam se ponudi, naravno da nije isključeno da dođe. Za sada nema niko, to sam teo da... Daš stav o ovoj vakcinaciji koji takođe predsednik pominjao, da se svi igrači su možda i do odlaska na pripreme ili ne? Pa tako je, ja mislim da u savremenom svetu ne može da funkcionište drugačije. Ja pričam o socijalizaciji, naravno prvenstveno o zdravlju, ali u krajnjem slučaju ako ne pričamo o tome, pričamo o jednoj socijalizaciji i nekim
parametre da možete da putujete, da možete da odete sutra da igrate utakmicu, da li ne možete. Znači, mislim o tim stvarima. Ja lično, kao trener, ja sam se tri put vakcinisao, tako i četvrti put ću ako treba, verujem u nauku, a s druge strane, to je njihova individualna stvar, ali oni su ipak u timskom sportu i to je ekipa i mi moraš da pratiš pravila ekipe. Individualni sport je nešto drugo, možeš sam da odlučuješ za sebe, ovde ipak smo svi zajedno. Partizan je dobro stajao u tom smislu, da li je situacija popravila u odnosu na neki presek od pre meseci i po dana kad smo... Pa jeste sigurno, mislim da ima minimalno, ne znam sad, jednog, dva igrača, da li nisu još tri, koliko sam ja ovako nevakcinisan i s tim što pričamo, ima igrači koji su imali COVID pa čekaju trenutak vakcinacije. Onda će možda biti još više, ne znam, ali sada imaju to izuzeće. Jel, može jedno pitanje, izuzeće i vakcinu, da sve da povežemo, kako je vaše mišljenje o ono što se dešava na Novaku Đokoviću? Pa dobro, znate šta, ja kao Srbin, kao patriota, ja sam velika podrška njemu i za sve on je to što jeste i stvarno ono, znači, s naše, s moje strane lično, velika podrška i vjerojatno njemu velika motivacija da izađe kao pobednik iz cijele ove priče. Svako ima pravo na svoj izbor, tako da, eto, on je to što jeste i eto, s moje strane, eto, ako nešto, kad već svi daju, eto, podrška, naravno, maksimalno.